što sam bio iskren, što sam ti rekao da sam razočaran, da sam došao ovde sa tim dogovorom, da se to ispoštuje, to nije urađeno. Problem i dalje postoji i taj problem pretenduje da napravi još mnogih novih problema u najavi. Operacija je trajala više od sat vremena. I onda pitaš ljude što to tako? A oni slegnu ramenima i kažu, jebi ga. Pre nekoliko dana, nakon operacije, stavio sam jednu kratku priču. Pa da pogledam. Prošlo je nekih 7 sati od operacije i pošto ne mogu uopšte, jednu čašu vode sam svega popio. Ovo i nešto malo sam jeo, ali dobro je. Ideja mi je bila da kupim slamčice da mogu pijem vode kao čovjek. I pitam tamo da li imaju. Kaže imamo, ali ne možemo prodamo komad nego pakovanje. Jer ako gledam pakovanje ispadne 500 dinara. Neko uzme stavi da otkuca 445. Hladan tuš, šokirao sam se. Ali ne bi ja bio ja da ne koristim live hackove. Nije Majmunčić, ja Bučkić. Ali je breskvica i jedna ova slamka, ali vredna. Dok ne nađemo sutra nešto povoljnije. Ako nekog bude zanimalo šta se dogodilo, eto stavit ću ovdje za glasanje. Kad se snimim video, da se čudom načudite kako je došlo do operacije, šta se desilo za vreme operacije itd. Mogu snimiti moje iskustvo može definitivno pomoći drugim ljudima, što mi na kraju krajeva jeste cilj. Ajde zdravi bili narednih 7 dana, ne mogu da se smijem, ne mogu da kijem, ne mogu da dom nos, ne mogu da treniram u teretani, ne mogu da igram odbojku u sali, tako da verovatno ću raditi, ali u zatvorenom prostoru, jel? Ljudi sa Instagrama izglasali su. I ja snimit ću ovo iskustvo da zaista pomogne nekom. Pre 4 godine desilo se nešto. A ček, pa mislim, sad ne možeš odmah u prvi minut reći kakva je bila operacija, od čega si. To svi ljudi se okrenu i niko to neće ni da gleda. Ne možeš za minut da im kažeš gde si operisan, šta si operisan i ostalo. Kao što imala prilike da vidite u tom malom videu, radi se o tome da stvarno ne mogu da se smejem, ne mogu da kinem, ništa ne mogu da uradim, prosto tako je kako je. Do 26.9. naime, to pada utorak, tad se skidaju konci, pa ćemo imati šta i kako dalje. A gde konce, šta sad to doglavlači, šta ne ispričaš, šta je bilo, kako se dešavalo i ostalo. Evo, izvinjam se, evo, da vam ne odugovlačim. Malo sam zamutavio, mutavac. Da, pre 4 godine, tačno 4 godine, ma šalim se, nemam pojma, desilo se pre 3 kusura, ajde nek bude. Kad je bilo, bilo je. Desilo se sad, ne znam datum. Popravljao sam zub na državnom, 4, pa sam nakon toga, pošto na državnom nisu uspeli da ga poprave, otišao privatno. Šta je bio problem? Pa nisu ga zatvorili kako treba, da možda jedeš kao čovjek, da ti se ne zaglavi parče mesa ili nešto unutra, da ti ni zub ne smrdi, kad urađeš, smrdi. Mislim, tako smrdi godinama. A ne bi trebalo, jer bio sam jednom da popravim, pa sam onda otišao s državnog na privatno da platim, da mi se to sredi, jer ako ajde ovi privatnici bolje rade. Međutim, šta se desilo na privatno? Na privatno mi popraviše zub i ta žena koja je tada u svojim prstima imala 25 godina iskustva, prosto zaboravi komadinu instrumenta u mojoj 4. Mislim, da li zaboravi ili namerno ili slučajno ili šta već, to se dešava pa se dešava. Praksa to pokazuje, nije problem da se desi, problem je da ti sa sigurnošću kažeš da se desilo i da to rešiš. Dakle, da sam tada išao da snimam i da sam tada to rešio, ne bi bio ovakav problem kakav je sad. Ovaj problem mi diše za vratom i šta se sad dešavalo i ostalo, da vam ne dužim. Uglavnom, zaboravljena mi je komadina instrumenta, onaj vrh se slomio i to tačno ostalo u zubu. Ja sam išao do stomatologa da to ne rešim, nego u razgovoru sa profesorom Restivojevićem prošle nedelje, ili zapravo ne tamo, ako se ne varam, sad nije ni važno, pričali smo, spominjao je Pernara koji je pričao za te crne plombe, pa koji ima problem sa glavoboljom, koji ima problem sa
tako tim nekim stvarima, da pre svega eliminišete crne plombe. I ja u razgovoru sa njim rekao, svako treba da idem da rešim, rekao, tu četvorku koja mi nije rešena ni posle 2 popravljanja, taman sve u paketu, ono, idem da izvadim tu crnu plombu, da je sklonim i da sredim tu četvorku. Mislim, uzrok svemu tome je bilo to što sam 25 dana, ono, bio pod ozbiljnom prehladom koja je uzrokovana lošom ishranom, nespavanjem, forsiranjem, radom, debilizmom prosto. Mislim, kad se prema svom telu ponašaš kao debil i kad ga tretiraš loše, normalno će ti se tako vratiti, no ne možeš da seješ nešto loše i da nikne dobro. Mislim, mi imamo tu tendenciju da stvarno mislimo da to tako funkcioniše, ali ne ide prosto. Meni su to bilo u glavu, ja sam redko kad prehlađen, redko kad imam problem, jer stvarno najviše do čega držim to je do zdravlja. Dobio sam preporuku od porodice Mirčić da odem kod njihovog stomatologa i želeo sam da rešim, da zakažem taj termin. I kad smo se čuli, stomatolog i ja sam rekao da imam za cilj da rešim tu crnu plombu, bih to vadio i četvorku koja je 2 puta popravljena, pa bi da popravim ponovo. Mislim, ono, da bude 3. put popravljena, pa da bude sređena kako treba, da mogu da jedem. Ja, da mi ne ostane ništa unutra, da se to lepo zatvori, da se sredi, pa šta sad, tako je kako je. Međutim, prvi put sam išao u životu da mi je rekla žena kao, ne može tako, odradiš 3D snimak zuba, ja te pošaljem tamo i tamo, odeš tamo, odradiš snimak, dođeš mi sa tim snimkom, ja ti zakažem. Zakazala mi je, otišao, spremio snimak je poslat na mail, jer tako zahtevali, nisam ga izradio, jer neću ga kačem na zid da imam za uspomenu kako mi je ostala komadina, nego nisam ni znao da to, pošto tada mi je rekla kao postoji mogućnost vama tamo, nije sigurna, tražila je tamo u toj tacni sa strane okolo da nije nekde zapalo vamo tamo, međutim zapalo tačno u mom zubu, a meni to nije rečeno, tako da ajde, jebika. Cijela priča se bazira oko toga da smo na osnovu tog snimka mi ustanovili da se u zubu nalazi komadina instrumenta i ona rekla, pa ja ovo ne smem da diram. Ovo mora hirurg da rešava. Znači ovo hirurg mora da vadi, pa moramo pitati hirurga šta će da uradi. Pošto hirurg će odlučiti tome, ajde. Ja rekao, a šta ćemo s ovom crnom plomom, pa li te boli zub, pa ne boli, pa što bi da vadiš, pa ja bi da vidim, pa nema da vadiš, to je tvoj zub. Zalaže se da svi zubi ostanu tu, jer kajde šta sad, ajde, neko ostane tu, sad mi veći problem jer sam saznao, na moje oči sam vidio snimak, vidim komadinu instrumenta za koji sam, nekad mislio da je šprdnja šala, razumeš. Da bi stomatolog rekla da je tako je zub prethodno radila, znala i da eto nije jasno zašto je to tako prošlo, eto, zašto je zažmurilo na sve to. Ništa da ne dužim, otišao sam tamo iza da to sredimo, pošto smo sređivali kamenac, to smo odradili, ajde bar nešto da odradimo kad smo tu, pa ćemo da vidimo da zakažemo kod hirurga termin. Razgovarali smo i dogovor je takav bio da sam spreman i ja, da je spremna i ona, da ostanem ja bez te četvorke, ako stvarno ne može da se izvadi ta komadina od instrumenta napolje ili ako može da se spasi, pa daš. Hirurg su među vremenu javio, jer imao intervenciju i rekla je, ovo je za vađenje, kao naš, neće uopšte da se bakće s tim. I ona nazove, kaže, znaš, dečko je mlada, ajde da mu pomognemo, da mu spasimo taj zub. Žena se stvarno trudi, profesionalac, nema šta, ljudina je legenda. Ali šta radimo? Ovako je ispalo kako je ispalo, a sad će vidjeti šta se desilo sve dalje. Znači, nerealno. I kaže, ajde pokušamo. Zove na telefon, stavi na interfon, kaže, ajde molim te, vidi to. Pa kaže, ma nema šanse kako ja to da sredim, neće moći to, znaš. Mislim, pa kaže, molim te, ajde bar pokušaj da vidimo, otvori, pa ako možeš da izvadiš, izvadi, ako ne možeš, izvadit ćemo zub, spreman i dečko da ostane bez te četvorke, evo i ja sam spremna, a ne veze na tom mjestu ćemo odraditi onda most i to je to, ako ne možeš da izvadiš, izvadi četvorku i ćao. Ništa, mi s tim, kaže hirurg, ajde nek uradi mali snimak četvorke da vidimo šta i kako, šta nas čeka. Odradim ja mali snimak, to se pošalje, kaže, ajde javit će mi se nakon što proveri, što odluči da vidimo šta ćemo dalje. Javi mi se naravno, kaže da je operacija zakazana, ja odem na operaciju, sada ne dužim sad tu vamo tamo. Operacija je protekla u jednom vrlo dobrom raspoloženju,
bio sam svestan, anestezija je delovala, razgovarao sam sa njima, ono, ja, bilo je smeha, bilo je svega, prosto nije mi bio problem, iako nikad pre nisam imao nikakvu intervenciju, ništa nisam lomio, zdrav sam, prav sam, nikad nisam se podlegao nikakvim operacijama, niti bilo potrebno, niti sam imao neku želju i ostalo, sve što treba jeste da ovaj problem rešimo. Operacija je trajala više od sat vremena, završila se, izašao sam tamo u hodnik, sačekao sam da ovaj tehničar dođe da to rešimo, da se plati, da može da se ide dalje, međutim meni tu sine ideja, rekao da vas pitam, rekao samo ja se vratim nazad u salu, rekao možete mi pokažete tu komadinu instrumenta zbog čega smo danas bio ovde i onako znaš, nekako mi je bilo ono kao kaže ali mi to nismo izvadili. I onako molim, pa kaže ostalo je u zubu. Kako ostalo u zubu? Pa trebali smo da izvadimo to. Pa ne, kao mi smo uradili stavljanje cement, sređeno je sve okolo, da ne napravi dodatne probleme i ostalo zub je spašen. I onako stao gledam, pa rekao dogovor je bio probitno da ako se može izvaditi, da se izvadi. A tokom operacije rekla je da ga vidi, da je ono dodirnula ga, videla ga, šta je već uradila. Prišla me, mislim, mogla da ga izvadi, mislim, ono, realno, sve vreme je to, sekla je desno, ono, sve, kako da objasnim, bila je na domak toga da eliminiše, zapravo mogla je da eliminiše, nego ne znam zašto je odlučila, zašto su odlučila za to tokom operacije ili šta već, ne znam, ili se možda nisu njih dve razumele, nemam pojma šta se desilo, uglavnom ja vučem deblji kraj jer moj problem je ostao, problem i dalje postoji. Naravno mi tu kroz 2-3 ja nazovem stomatologa, kažem, rekao, završila se operacija, rekao, ali ja nisam zadovoljan, razočaran sam, ako iskreno razočaran sam, jako mi teško i stvarno je tako i bilo. Ne mogu da verujem šta se rekao dogodilo, ako imali smo dogovor da ili vadimo komadinu ili vadimo četvorku, nema dalje, pa pravimo most. Ako se ne može izvaditi to. Pa kao nisi ti stomatolog da ti odlučuješ šta nisam stomatolog, imali smo dogovor, zbog tog dogovora sam i došao, rekao razlog zbog kojeg sam tu bio je taj, znači da izvadim to strano telo iz zuba i kraj. Ne, pa ali ona je tako odlučila, ja smatram, ja verujem, kažeš da je ona uradila to sve kako treba, da uradila dobro i ona u fazonu kao, pa rekao nije dobro, pa kako nije dobro, pa nije dobro zato što je strano telo i dalje tu, nije izvađeno. Pa dobro, ali kaže, spasila zub, pa bit će tu. Ja kažem, rekao, iskreno nisam ovo očekivao, razočaran sam, kažem sve kao što pričam u videu, sve sam to rekao, znači nema laži, nema prevare. Mislim, ono, činjenično stanje je tako kako jeste. Nakon tih nekoliko minuta razgovora, ona odlučila da sa mnom više ne sarađuje. Stomatolog koja me poslala kod hirurga odlučila da sa mnom više ne sarađuje, jer kaže ona sa takvim pacijentima ne sarađuje, ne radi uopšte, neće s takvim da radi. Kakvim? Ja pitam kakvim, rekao, što sam bio iskren, što sam ti rekao da sam razočaran, da sam došao ovde sa tim dogovorom, da se to ispoštuje, to nije urađeno. Problem i dalje postoji i taj problem pretendno je da napravi još novih problema u najavi. Pre ili kasnije ja ću morati taj zub da vadim, jer to više neće moći da se radi hirurški zahvat. Znači morat će se vadi da se radi most. Šta je ovde bio cilj, ne razumem. Neka mi neko objasni. I ostalo, ako imate neke prijatelje, stomatologije i ostalo, pitajte ih da čujem šta će da kažu. Mislim, ono, meni uopšte ovde ništa nije jasno. Ja sam otišao da uklonim strano telo, meni strano telo i dalje tu. Ljudi moji, pritom operacija nije jeftina. Pritom, na osnovu te profesionalnosti, na osnovu kako se ona ponašala prema meni, stvarno se žena trudi i ono, kao da radi sebi, ono, brutalan je stomatolog. Sad, da li je nedostala neka komunikacija između njih dve, šta je ovo treba da radi? Uglavnom, ja kad sam došao tu, kad sam seo u salu, ona je bila u fazonu kao gleda snimak, no totalno nepripremljena, znaš, iako je perfektno što se tiče izvođenja operacije, pošto sam bio budan, video sam sve besprekorno. Samo još da izvadila i, znaš, da bude sve kako treba. Međutim, kažem, prvi taj utisak kada sam ja seo, gleda kao snimak, znaš, gleda šta, kako pogleda, rekao imate i mali snimak, rekao poslati i veliki, rekao komadine instrumente u četvorci. Aha.
Ne znam, i to mi je onako taj prvi utisak, rekao, ajde, šta si ja mešam, šta si ja glupiram, što kaže na kraju, nisi ti stomatolog da ti odlučuješ, pa da li, moje su usta, dogovor sam imao s tobom. Kako ti objasnim, znaš, imali smo neki dogovor, naše, dosadan, 10 puta sam rekao dogovor, ljudi, naš, razočaran sam, prosto moram sedim da ispričam ovo javno, jebote, znaš, nemam što da kažem, nemam kome da kažem, nemam ništa, razumeš, ono, jezivo, prosto jezivo. Šta će da se dešava dalje? Pa ne znam, snimit ću drugi video koji će se zvati Skinuo sam konce, šta ćemo sad? Hvala što ste izvoli vremena, pogledajte, ovo nije baš sve to sjajno i bajno kako treba bude, nisam dugo ni snimao, ni svašta nešto, ali eto, ko je ostao do kraja videa, ko je poslušao, eto, ne znam, ko imate nekog ko bi mogao dalje da vidi šta ćemo, ne znam, pišite, šta predlažete, zapratite Instagram, bit ćemo u kontaktu, nemam pojma, tu smo se, pomažemo, da delimo, pričajte bre javno, čoveče, nemojte da sakrivate ništa, pričajte, izađite, recite šta ste prošli, ko vas je za šta urad, mislim, ja ne smatram da sam prevaran, niti smatram da me neko izigrao i ostalo, samo smatram da nije ispoštovan dogovor i da ovaj problem je ostao i da će ovaj problem napraviti dodatne probleme i to je, što se kaže, već dovoljno ozbiljan problem, zar ne?